Здраво! Здраво! Добродошли у нова игрица! Genshin Impact! Окей, ова сме ми. Зовемо се Ели. И погледайте наш прелеп свет. Ми сме играли малo van kamere. I veoma je zanimljiva igrica. Pa malo je Emily to igrala i dovela se u veoma divnu situaciju. Malo su se davili, pa malo smo otišli na kraj svijeta, tako da, eto. Ajde, idemo sada iz početka. Dobrodošli u ovaj prelep grad, dvorac. I naš zadatak je da dođemo do, na ovoj mapi, treba da dođemo ovdje. Gdje ovaj crv, ovaj narandžasti i šta god. A kako je stalo? E sad, mi treba nekako da dođemo da tu, prema ovome, mi treba da se popnemo pravo gore. Ali ovdje imamo jedan zidić, e čudno. E sad moramo da nađemo neki put okolo. Ja sam bila desna, nije, ali hajde da vidimo levo. Emily, hoćeš da objasniš svoju priču zašto si htjela da ideš potpuno nepotrebnom smjeru? A, pa htjela sam samo da istražim. A kako si se udavila? Udavila sam se zato što je preko puta bilo ostrvo i ja nisam znala da se davi, tako da sam ja krenula da plivam i plijam i onda sam se jednostavno udavila. Pa znaš, Emily, ja moram da ti kažem da si ti mnogo pametna. Hvala ti. I, jel tu put? Čekaj. Mislim da smo se malo izgubili. Pa mislim i ja. A što jednostavno se ne popneš na taj zid? E sad ćemo dobro vam kažeti. Nismo umrli, živi smo. Ok, mi treba da sad idemo ovdje pravo. I sad bi trebalo negdje tu da skreneš. Level here. Jep, ovdje. Nisam vidjela ove stepenice, ti vidjela? Ne, nisam vidjela. No, sada ne moram ovdje da spenjem. O, šta je ovo veliko? Ne znam. Je li to neki brod? Nije brod! Ne može sve ovdje ti bude brod. E sad, gdje smo? E, pravo ja mislim da je tamo. E, aj se nadaš. Aj se kladimo u koliko? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Vidite kako s... Čekaj. Ej, pa tu smo. Možda je... Sad treba da nađem ulaz. Ne. Gdje može da bude ulaz? Gore, a možda kao na vrh toga. E, da. E, penji se gore. Čoče, pa nisam baš u kondiciji nakon što sam se udavila, znaš. E, šta da si radim? E, na dobrom smo putu. Ne, šta je to? Ne, eno, evo ga, hvala Bogu. I uhihi. Evo. I ovo je taj poklon koji sam tada da ti dam. Ne znam kako se kaže. Ali dobro. Ono što se ideš wind. Letiš na vetru. Mnogo volim moto da rade ovdje u ovom gradu. I danas, da, kupila sam ti ovaj poklon da vidiš, odmah to uradiš. Ovo je moja kao neka mala vila, zove se Paimon i ona je isto uzbuđena. Pa, zato što ovdje je veoma vetar zastupljen u ovom gradu Mondstadt. A sada, manje pričanja, idemo da letimo. Jako lako, ali ću ti pomoći da to uradiš. Ok, aj sad da pokušamo, a da ne umremo, jel tako, Emily? Da. Put my move forward. Letimo. Wow, kako cool. Gle, možda ti se siđeš dole. Let. Letimo mi... Svaka mi čas. Čekaj, leti. Nemoj, please. Uiii. E, to je dole. O, svaka mi čast. Vrati nam se Emily health. Na koliko? Wow, okej. Okay. Ne mogu baš po ovom vetru da letim. Zašto je nebo tako... Šta je to, Emily?
Ne znam, ali izgleda cool. Cool? To je strašno! Jedan grad! Umreće! Pa dobro, isto to, ali gledaj kako je lepo. Nek je lepo, ali... Joj, vidi kako nam lepa suknja. A svega ti gledaš... Ne, sad se zapali grad! Ne! Dobro, a nije ne, zapalio. Sam šta je ovo tornado? O, ne! A mi još uvek stojimo u mestu. A ne, dobri smo. Zašto smo Eli! Jedini upali? Mi letimo. Kako stojimo? Ju! Šta eto to bi? Eto kad smo, znamo, naučili da letimo. Kada naučimo mi da letimo? Sam nismo dobili krila. Ju, šta bi se sve desilo? A ja, šta je sad ovo? Nešto novo se očitava. Nada se nešto cool. Šta? Kako mi stojimo ovde? Ne znam. Šta? Mislim da je nešto... Oh, gledaj naše levele! Ko je to rekao? Da, šta je ovo? Šta se desi? A, trebamo da ga ubijemo. A treba da ga ubijemo, aha. Larisa, ciljaj, molim te. Izvinjavam se, nije baš lako ciljati nekog random monstruma. Prestani da se pomeraš! U, Larisa. Ciljam ga krila, nemoj da me diraš. Pa da, u krila ga ciljaj pa da mu otpadne krilo pa da... Kako ciljam? Ciljaš, ciljaš ti. Zašto je tako teško ciljati jednog malog zmajića? A nije mali, dobro, izvinjavam se. Pucaj, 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 pucaj. Larisa, ti imaš još, još mnogo da pucaš. On ima jako puno života. Kako? Na koju stranu se vrtim? Ja ne bi pogodila ništa, verovatno. Da, zato ti ne igraš ovo prokletu igricu. Nije prokleta. Pucaj, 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 tako. Zašto se svi pomeraju? Da, prestani. Kako ciljam? Ne, prestani se pomeraš, hoću da ciljam. Trebaš dugo da držiš. Evo, guzicu sam ga pogodila. Joj, Larisa. Evo, na pola smo. Uhu! Zašto nam je naranđasto? Dugo drži. Rapapapam. Uhu! Uhu! Oj, oj, sad će da se ubije. Neće, kako smo mi jaki, a kako smo mali. Da, ali da kako... I sada ide u nebo, i sada će nebo. Let, let, buba maro. Let, let. Lepi smo. A, šta sad ovo? Emily, kladimo se. Sad ćemo da nam krila crknu. Mi ćemo da padnemo i bit će bomba. I nastaće velika rupa u zemlji. A, ne, ne, kladim se za to. A, nismo onca. Let, leti, leti. A ova dolazi, a gde si ti bila? Ne, kaže da si dobro. O ne, šta je ova neka? Ko si ti? Ti neki Spider-Man? Ne, on tapše. Bravo, bravo. Ti si uspela da pobediš ovog zmaja. I ovu... Ovaj rada, šta je ovo? Dobro. Ko si ti? Došla si baš na pravo vreme. Ja, naravno da je dolazi na pravo vreme. Ok, sad se upoznajemo. Ovo je neki Kea. Čudno ime. From afar is... Ovo je zagradi. Možda to... Long story short. Ukratko, sad ćemo da vidimo šta ću kaže ukratko. Okay. Aha, mnogo je više od nas, ne sviđa mi se to. Kao kažete, lepo se provedemo u gradu. Pa nije divno vreme, ali je okej, okay, dobro. Dobro, dobro. Okej, okay, sad treba da zgovorimo, ali... Samo klikni prvo ili drugo. Eti, peti, peti, ti si mali zec. Prvo! Dobro. Dobro, dobro, dobro. Okej, okay. Spasili smo ovaj divan grad i tako mali broj ljudi održivi. Ali ipak spasili smo grad, to svaka čast, ali tako je mili? Da. Ajde, jedna pauza nas.
Ok, kaže nešto, spasili smo neke, ne znam ko ljude. Šta Dressing room. je ovo? Okej. Jej. O, čekaj, Dragonstorm. Ok, treba sad da se... Ne, gde i mi idemo, čoče? Ne znam. A da, tamo smo se popeli po onaj. Ajde, idemo sad drugde. Ideš samo pravo i pravo i pravo i sići ćeš. Leti bre! Nemoj Ne, ti da me... skrenuo si sa puta. Te, unutra? Nije unutra. A Jest. ne, tu je. Jest unutra. O, ća, Pajmon! Ko? Pajmon, to je naša mala vilica. Pajmon. Nisam znala da se zoveš Emily, od to. sad si ti Pajmon, ja sam Ellie. Kako, ću da ti promenimo ime? Može. Dobro. E, ovo je lepa. Da, baš mi se sviđa. Smo to mi. Bože, kako su lepe svi. Zašto su svi tako lepi? Mislim da su to mi. Kako smo lepi! Ne, sad ćemo mi te kući. Ona je neka veštica. A, da, mi tek sad u... A, doveo nas je ovaj lik. Ovo je neka, ko zna šta. Ovo je neka, izgleda Baš kao su lepe, naša... mogu reći. Dobro. Nešto ne voli nas ovaj lik. E, opet nas... No, kažu da je lepo, da ste dobrodošli ovde. Pa divno, ali to je četvrti i peti put. Aha, ovo je biblioteka neka. Dobro. Sa vešticom. Da. Okej, pita da li ćemo tu da pomognemo. Tako smo slatki. Naravno da jesmo, Emil, ali tako? Da. Ja sam slađa. Ne, ja sam. Ko kaže? Okej, sad treba I nešto ja. priča. Kako je ovo? Sad ću da glumim Lisu, jer ja najbolje glumim. O, vidi kako ovo lepo. Sad će, može da se desi da bude još gore. Moja koža će skroz da pukne se bubujice da mi stane ako nastavi. I samo vas pitamo, da li bi... Well, we help you. Možda oni će nam pomoći da nađemo mog brata. Ajde ovo prvo. Okej. Ja ću pomoći. Dobro, onda ni treba nam plan. Dobro. Okej, i sad smislit ćemo plan. Emily, koji misliš plan ćemo? Ne znam. Okej, neki su protiv nas. Oj. A moramo da se fajtamo. Ne, volim da se fajtam. Neću. Ne, zašto mi moramo uvek da se U, šta je borimo? ovo? Wish? Možemo nešto da zamislimo želju. Još jedna stvar. Šta je? Shop! Yes, možemo da kupujemo stvari. Make a wish. Ajde. Amber, Lisa ili Kayla? Šta je ono bilo? Imamo jednu wish. Šta? Kako to lepo. Wish tararara. A šta je poenta Wish. ovde da zamislimo? Da postajemo takvi? Šta je ovde? Have ten wishes. Ne, nećemo da diramo. Nećemo. Nećemo, čuvat ćemo ih. Ajde, ovo šta je ovo? Nice. Eno ga, oni U, likovi. šta je ovo? Ovo je shop? Lepi smo. Ajde, okej, šta je ovo? Pero. Pero. Kako će to da nam equip? Samo klikni. Što bi? A šta će mi to? Ma ne treba mi to. Ne znam šta će ti. Level up. Dobro. A još jedan level up. Mogu još? Možeš još? Leo plaćam, neću ja plaćam. Ne znam da li Dosta, plaćaš. dosta, dosta, dosta. Nećemo ako plaća. Okej, sad gdje treba da idemo? Ajde bre, otvori vrata. Zar nisi rekla da trebamo da se borimo? Evo, čekaj. Ne, dobro. Hoću napolje, pusti me napolje.
Oh, kako ovde. Emily, kako ćeš se ti zvati? Ti si bila ona neka. Da, ne znam kako ću se zvati. Drugare, recite kako je Emily da se zove. Pa Emily je malo čudno ime. Bolje da damo neko Emily lepše ime. Oj, oj! A da se mi vratimo unutra? Ne. Vidiš da smo ubili zmaja? Ne vraćamo se... Kako sam pametna. Hvala, letim. Niko ne može bolje da leti od Larise, je li tako? Tako je. Hajde, leti bre. Nemoj da me zadaš. Na kuću, na kuću. Uhi. Ne, na kuću. Da, ne. Na kuću. Nemoj. Skloni se to. Hajde. Uhi. Znaš što treba toliko dugo da se penje? O, oh, wow. A glav senku. Gdje mi treba da... Aha. Hajde. Uhu. Leti, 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 hop, dole, dole. Već sam se izgubila. A pratiš, samo pratiš. I leti, leti, leti. Terasu, na terasu, na terasu, tako je, na terasu. Uji. Smo dođemo u kuću. Ba svaka mi čast. Da. Ko ste vi? Blacksmith, okej, okay. Nećemo da pravimo nikakve noževe trenutno. Nisam u zadovoljstvo. Larisa, ideš u pogrešnom smeru. A čovječe, vidiš kako kaže. Vidi most, sad kad nestane. Neće, da mora da pređemo most. Šta je ona? Vidi one! Šta je to? Sad će nekim monstrom da nas napade, kažem ti. Neće, neće, ne brini se ti ništa, Larisa. Cvika vatra. Vidi stvarno! Ne kaže praviti poteljak. Nećemo poteljak da izgubimo. Okej, okay, idemo pravo, pravo, pravo. Pravo. Paimon! Nažalost, zoveš se Paimon. Paimon! Je li tamo? Wow, kako to cool. O! E, sunce! Sad kad se vrati u loše vreme. Eno je, ajde bre, dozvamo. Come, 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 I'm coming. Tu sam. Kako tako brzo ideš? Evo te. E, tu sam ja. Ovo je neka... Šta je ovo? Crkvica. Dobro. Crkvica? Hmm. Druga! Cool. Ok. A ti ništa ne razumeš, naravno. Ok. Mi treba da čuvamo dok ona ide da vidi tamo nešto unutra. Ok, a šta ja treba da radim kao... Da čuvaš. Nemoj da uđeš. Enter, kaže enter, treba da uđeš. Wow. Kada ulazimo u neko savršeno mesto koje je oj. Jako specijalno. Šta je ovo? Možda napraviš neke likove, šta? Očigledno. On je tak na levelu 4. Ok, moramo ovde sačekamo i da čuvamo. Čoče, uđi ću, evo, uđi ću. Ok, ušla sam. I šta ćeš sada? Start. Dobro, dobro, dobro. Njo. I šta sad? Ne, valjda trebaš da klikneš na Paimon. Ne, pa... Ne, evo, start, evo, sad ćemo. Drugari, ako želite vidjeti to što će se dalje desiti, obavezno kliknite subscribe button dole i to je bilo sve za nas. Tako da zdravo! Zdravo!